Priča sa prvom sa push talkom, pa onda ovako ja sa slušalkama. Da dignem igru sad, jesi pokrenula je? Ne znam, vidi ti da sam. Jesi. Evo sad ću prvo počet pričat bez push talk. Pozdrav društvo, da li se čujemo? Ne čuješ se? Ako se pričao, ne se pričao, sam pustio pao. Jedan veliki pozdrav za sve naše. Da li se čujemo? Ne čuješ se? Ako se pričao, ne se pričao, sam pustio pao. Jedan veliki pozdrav za sve naše. Da li se čujemo? Čuje se bez push to talka. Ne čuje se? Bez push to talka? Da. Kako je to moguće? Aj priči sad malo duže rečenice nešto, ajde. Evo jedan veliki pozdrav od Transporti Složno braća sa vama Optimus Prime i... Aj priči sad malo duže rečenice nešto, ajde. Stefan. Svidio da se čuje sve glasno. Čuje se. Sad ne držim tu. Gasi vaš.